Pozdrav svima, nažalim ispričam kako su mi poroca Šradići navukli Muriju. Slušajte ovo. Ovo pričam drugi dio. Sjećate se onaj klip kad sam pričao oko onoj poroca oko Šradića. Onoj poroca Šradića što smo im bili pomagali, ja i Đorđe, što smo im donosili para, hrane i stvari, svega svačega. Međutim, ovo je sada da te drugi dio pričam. Kako smo navukli Muriju ovaj put. Slušajte ovo. Ima jedan od tije četvorce braće, klošar, jedan koji klošari po gradu. Znači, koji hoće sa mnom da se tuče jedan na jedan. Kao u stan tamo, neki stan, da uđemo u stan da se stučemo. To je da se potučemo. E ovako. Međutim, ja nisam htio da pristanem, znao sam šta će biti. Znači, znao sam šta će biti. Oko toga, najebaću ja, dobću i kaznu, nema maske, zabrao sam ličnu kartu i svega. A on je maljetan. Među bit će napastiš kao što diraš maljetnika, kak ti nije sramota, vamo tamo. E, međutim, ja sam njega odbio 2 dana. 2, 3, 4, 5, 6 dana sam odbio i dolazi 8. dan. 7. dan sam preskočio zato što ga nisam ni vidio. 8. dan dolazi u mene opet, kaže, šta je pičko, ne smije sa mnom jedan na jedan, mlađi sam od tebe 4 godine. On ima 17, ja mislim, 16, tako nešto. I međutim, ja njemu kažem, druže, ja s tobom nećem, imam nikakve probleme, zbog Murije, bla bla bla. Kažem, pa kakva Murija, bolan, ti ako smiješ sa mnom, ja ne, ja potučemo se tu, učemo u taj stan, potučit ćemo se i to je to. I ja sam opet njega tad odbio. Odbio ga par minuta, odbio, prošlo sat, dva, opet o meni. I onda me započeo psovati, jebem ti mater, jebem ti oca, jebem ti sve, mrtvo živo. Vamo tamo. Sam ja popizdio, ja sam ga onda izlemo. Izlemo sam ga. Otišao je, opet je psovo i neka žena u prolazu vidi mene kao punoljetan da tučem maletnika. Nazva policiju. Došla šestorca policije. E, amšo sam ja dobio šamar. To su mi dali kazne. Tamo je papir uglavnom tamo u boravku. I što još moram ići na suđenje i zbog toga što sam se potukao s njim. I ako ste gledali prošli klip, zbog kad sam s Vučkom live ovo i to sam isto pričao. I zbog što sam izbacio klip, što sam im pomagao, ja njima. On me kažu da je to krivično djelo što sam snimao njih izbacio na YouTube, na svoj kanal. E, i eto, i eto kako su mi navukli tu Muriju. Znači, ja sam ga slomio od batina, a što je poenta žena u prolazu, znači u prolazu, zove Muriju i kaže da sam ja njega dirao. A nije rekla policiji, da mi je psovao, da mi je prijetio, da će zvati još 10 momaka da me stuče, da će policiju zvati, da će me naći u kući, da će me slomiti od batine, da će me objesiti vamo tamo. I to već. Ona govori policiji da sam ja njega tukao. Eto, ja sam ga samo gurno malo jače i on je pao dole na guzicu i ja sam bržim hodom krenuo na njega, on oma šprinta opalio. I eto. I to je to što nam se desilo danas. Da, i dobio sam kazne, ne smijem nigdje da izlazim iz kuće. Čitav dan ležim ovdje, evo vidite šta jedem čitav dan. Sok, keks i smoki. Eto. I tu imam nešto malo hrane. Sutra čak ne mogu ni ispred prodavnice ovdje izaći. Tu mama me prodavac preko puta kuće, market. Eto. Policija tu stoji.
Nije samo zbog mene, već zbog i vozača što idu tamo. Pošto tu ima kako se to kaže, kako se to kaže, prožetak onaj gdje možda stane auto, autobus i to. Pa tu prica bude i čak moram Đoša da zovem, aj dođi do mene, on dođe i onda da njega pošljem da ode u market. Ja to. Što najgore, ja sam od toga možda kriv 40%, rećemo, zato što sam nasio, što sam ga istukao i to. A on 60%. A Blizzard to ne zna. Ali nije veze, to je to jedan mali klip što sam ispričao oko toga. Znači, nikad ne treba imati sa maloljetnicima ništa, znači, čak ne smiješ ni ovako da ga guneš. Znači, to. Od sebe. To je kazna. Mene za 200 maraka. Eto. To je to. Ništa, vidimo u sljedećem klipu. Samo mogu da pričam ovako, pričajte mi da vam ispričam nešto ovako. Challenge možda ćemo izbacivati ja i Đola i to. Pošto moram da budem još 2 dana ovdje u kući. 2 ili 3, ne mogu sad da sjetim. Da, 3 dana, danas sam tek ovdje u kući. Evo sada, sad ću sam ušao, okupao se, ali sam htio da vam ispričam to. Eto. Plica je tu, odmah. Ma tu plica stoji, ja sutra kad izađem van, opet ću dobiti kaznu. Kad ću dobiti koju šamar, sigurno. Da, to je to. I nikada ne treba sa maljacima imati nikakav sukob. Ni da ga guneš ovako, ni da ulaziš s njim neku raspravu, ni da mu opsuješ ništa. Zato što sam već povezan, ne znam ni ja šta to već ide. Eto. Pozdrav, čao!